Ovog jutra naš gost Dejan Jelača polako, ali sigurno krči svoj put u Hollywoodu. Dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro tebi i tvojim gledocima. Pa da, mislim polako, evo već 13 godina da sam ono u New Yorku i nekako sam ono napravio tu relaciju onako Beograd-New York i često dolazim i da vidim moju familiju i prijatelje i radim i ovde, moram priznati, na RTS-u, zaboravljene umove radim. Ali sam u New Yorku i eto, master sam završio u LA-u 2006. I onda sam mislio i nadao se da će taj LA nekako da mi pomogne i da ću onako da usvojim taj grad. Međutim, ništa mi se nije dopalo u LA-u. Ja koliko sam završio školu u LA-u, toliko sam se posle 3 dana već kupio kartu i vratio se za New York. Nisam nešto, taj način života u LA-u mi nije prijao. A New York je nešto potpuno drugačije. Moram da priznam. Ali obično kaže za glumce, ipak centar nije New York. Tako je, nije, ali sad ću ti reći jednu stvar. 75% hollywoodske produkcije zbog plaćanja poreza u Americi je sad prešlo u državu New York i snima filmove tamo. Što se tiče filmova, televizije i tako dalje. Tako da sam i tu u plusu. Evo sad moj novi agent koji evo sad sam potpisao ugovor sa njim 3 godine već sa njim sarađujem i radim. Sad kad sam dolazio, na primjer, u Beograd je bio besan što se vraća za Beograd zato što vide, tamo agente zarađuju na vama, to je jasno. I oni imaju nekih 20-30%, zavisi od projekta koje radite. I onda je on bio ljut što ja idem. Međutim, ja sam rekao, moram da idem, imam premijeru Zaboravljenih umova Srbije, imam te ugovore koje... I njima kad spomenete ugovore, onda su me tako pustili da se vratim za Beograd. A inače, moj akcenat i moj izgled, kako ja njima izgledam, oni i dan danas ne znaju odakle su. I onda je meni to donosi ovako mnoge poslove. Tako da sam na početku moje glumačke karijere igrao Ruse, igrao Bugare, igrao Grke, igrao Poljake. Sada sam prošle godine igrao Afganistanca u Orange is the New Black. Ti si jedan od retkih, ako ne jedini, koji je bez neke pompe, velike najave i svega i svačega otišao u Ameriku i radio ono zašto se školovao i nastavio školovanje. I na neki način najviše nekako je uspeo u tom poslu. E sad, prosto me zanima, svi imaju neke drugačije tumačenja, mislim na strance u Hollywoodu, ne samo ljude iz Srbije. Da li zaista stranci mogu da dobijaju samo uloge stranaca u hollywoodskim? Pa evo, nije, nešto, evo ja sam polako krenuo, naravno, to je proces jedan. Ja sam radio na sebi dosta dugo i oko tog akcenta i tako dalje. Ja kad sam krenuo da uzimam, na primjer, časove da izgubim moj akcenat, odnosno da krenem da govorim tim američkim, jel, izgovorom i govorom i tako dalje, moj agent me je molio da to ne radim. I tu je bio u pravu, zato što dobijem više poslova u stvari na osnovu mog akcenta nego kad bi ja izgubio akcenta. Da, zato što možeš da glumiš, što ti kažeš, maltene sve nacije sveta. Sve nacije sveta. Sad sam ono krenuo da igram Afganistance, na primjer. Krenuo sam da igram ono... I sada poslednji film, moram da ti se pohvalim, jeste da kad su me zvali i kad su mi rekli trebao sam Amerikanca da igram i ja sam poslao mail casting direktorki i rekao, ljudi, ja kako ću Amerikanca da igram, imam malo taj blagi akcenat koji se oseti, kaže ono, ne, dopali su mi se fotografije, dođete na casting. Ja sam došao na casting i zaista dobijem ulogu. I sad u Blessings of Fate, poslednji film koji sam snimao, igram Amerikanca, verovao. Da, i pored toga American Rouge. Tako je, American Rouge. American Rouge je jedna italijanska rediteljka iz Italije koja je u produkciji, naravno, koprodukciju u stvari Amerike i Italije i napravili su film American Rouge i snimao se u New Yorku i dobio sam onako ulogu na castingu, jedna možda od mojih najtežih i najkompleksnijih stvari koje sam radio u mojoj glumačkoj karijeri. Igra jednog pisca koji je došao u New York i koji proba da se bavi tim poslom u New Yorku i šta u stvari New York donosi za tebe, a sa druge strane on ima problem, zdravstveni problem i ima epilepsiju koja mu donosi onako neki onako tu kočnicu da napreduje i da napravi tu sjajnu karijeru. Jedno, čekamo i to da vidimo. Naravno, pomenuo si Zaboravljene umove, to opet moramo da kažemo, na neki način se u Srbiji proslavio
tom ulogom kralja Aleksandra. Privio se kraju takođe snimanje treće sezone serije Elementary, FBI agent, partnerka Lucy Liu, čuvena. Jeste, tako je. E, ali znaš tako, kad su me zvali za to isto, ja sam onako bio malo u šoku. Zamisli, ono, FBI agent. A to smo svi gledali kao deca i dan danas gledali. Ali najslađe mi je bilo kad su napravili kartu sa FBI propusnicu sa mojom slikom. To mi je najinteresantnije bilo. Nadam se da čuvaš to. Pa nisu mi dali. Ali ja sam to slikao, imam fotografiju. Da, gledali smo. Sad su neke fotografije na FBI agent. To mi je najinteresantnije. Ono kao klinac, evo, to je kartica sad na TV, očinim se. I ovaj... koje je, ono, kao klinac sam uvek želao da budem FBI agent. I sad mi se ostvarilo, bar sam ono na tri dana. Imam, naravno, tri epizode su u pitanju. To je treći serijal, TV serijal Elementary sa Lucy Liu u glavnoj ulozi. I jako popularna serija tamo, veoma popularna. A ono, kad sam postavio, na primjer, na društvenim mrežama ovde za tu seriju, nisam znao da ljudi prate ovde tu seriju. I tako da su mi mnogi rekli, ja, gledamo to, kaći, i tako dalje. Tako da bi negdje trebalo, u principu, u maju da budu moje epizode i to moram da najavim onako i da to ljudi pogledaju. Radujem se zaista. E sad mi reci ovako najiskrenije, da bi uspio u Hollywoodu, da li ja sad odlučim sutradno da otputem u Hollywood, da probam da se bavim glumom, da li mi je neophodan talenat, sreća ili dobar agent? Šta je najbitnije? Ti ako se odlučiš da ideš u Njujork i da probaš da se baviš glumom, tebi će izgled pomoći, jer mnogo lepo izgledaš, to je pravo. Čuti i smeškaj se, jel da? Ne, šalim se, naravno. Nešto, postoji tu, pa naravno i talent i malo sreće. A moram da ti kažem, ja sam na početku moje karijere u Njujorku imao agente koji nije imao dovoljno veze i tih nekih kontakata i tako dalje. I mislim da je dosta u tome poenta. Poenta je imati dobrog agenta koji zna tačno da te uputi i da te pošalje na prava mesta i za prave uloge. Tako da mislim da je sve negde u toj konekciji između agenata, producenata i reditelja i tako dalje. Tako da, naravno, sreća je neki faktor koji je potpuno, mislim, a sad nekako ima više ponuda od reditelja iz Hollywooda nego iz Srbije, jel da? Šta ima? Više ponuda od reditelja iz Hollywooda nego iz Srbije. Pa jeste, pa zato što živim tamo. Znaš, evo 13 godina imam više. Ali moram da ti kažem, ipak je RTS i to zaista, moja karijera je počela na RTS-u u Porodičnom blagu. To je moja prva serija dok sam studirao glumu u Beogradu. I nastavljao se posle Priđe bliže i Zaboravljeni umovi Srbije u režiji Petra Stanojlovića, koji zaista i dan danas radimo. I ono što je bila poslednja premijera, je malo pre se spomenula, kralj Aleksandar I. Karađorđević, i koja mi je zaista onako, sigurno će mi otvoriti i vrata za dalje. Hvala Dejane, veliki pozdrav. Hvala i tebi. Uvek nam dođi kad se vratiš u Srbiju. Gledamo i slušamo vremensku prognozu.